Kameđu. Dođi budala. Dođi. Kako si lud. A si blesav. Blesić? A stvarno si Blesić? Ajde, a nema ništa, evo si, dovoljno, dosta. Navika je čudo. Znam. Bezi, ajde bez samo. Hajde. Sam što se ne rukuje s ovo. Oj. Idi, bezi, hajde. Smiješ biti u kamelju. Će ona kupanje kad dođe vrijeme. Smiješ biti čist. Pazi da se ne popneš. Blesavi. Jesi blesav. Šta si smotrila? Pa ja znam, ti nećeš tamo gdje treba. Briši, ajde, beži. Šta hoćeš, pedikir? Malo ti je rano za to. Dosta.